moje drage gmine, dobrodošli mi svi u još jedan video. Ho! Danas, ovo je lažni smiley, znači, danas je moj sveti dan ovog mjeseca i osjećam da mi nadolazi oko jedan lagani bes koji se pretvara u veći plamen, ali želim da snimim ovaj video zato što je na mom stolu haos od svih stvari koje stoje ovdje i hoću da vam prezentujem moje favorite zato što nisam radila favorite već koji mjesec i nakupilo se dosta stvari o kojima bih voljela da pričam. Ovaj video će da traje, dam sa sebi vode da ne umrem ovdje. I dalje sam u istoj košulji već treći dan zato što je volim, ne znam, sviđa mi se, čini me srećnom, tako da oprostit ćete mi, ali u sljedećem videu ću obući nešto drugo, obećam. Znači, odakle da počnemo? Odakle uopšte da krenem? Ne. Prvo, ovaj video će da traje ultra giga mega dugo. Tako da, za sve vas koji mi uvek kažete ne mogu da gledam ovaj video, ja bih gledala ovaj video, ali ne mogu, baš da je jako dugačak. Imaš, znači, one tri tačkice, imaš dvojku, klikneš, ja odmah ubrzam i onda možeš da pogledaš ceo video. Na očima imam, znači, imam ovako Sleek paletu koju panujem i dalje, da, i dalje panujem The Original, zaboravim kako se zove. Nju imam otuda, ova zelena inspiracija. Zatim imam NYX Avant Pop i koristila sam ovu ovdje zelena, to što je ovo jedina zelena koju imam da je mata zelena i da je tako vibrant zelena. Zatim blokirao mozak. Zatim imam na očima Too Faced, o kojoj ćemo pričati. I kao ruž imam, znači, Debora u nijansi 06. Ha! Tako da to je to. Što se tiče noktiju, imam Coconut Kiss. Je li tako? Da. Evo ga. Tako da to je to. Nemam pojma odakle da vam krenem. Sve je isprepletano ovdje. Kad bi sad vi mogli meni da kažete šta biste voli prvoditi. Ajde ovo čuto što stoji ispred mene. Znači ovako, u pitanju je booster. Ovo čuto sam kupila, ovo ste mogli da vidite u jednom od proteklih holova. Da se ja malo ovako mrdnem da možete vidjeti ovdje. Ovo je booster koji ti čisti pore, sužava pore i nemam pojma šta, pretvaraš se u jednoroga. Ja sam dobila alergiju od ovoga. A nije bio ošte jeftin, patila sam ga nekoliko hiljada, ali ne mogu da kažem, dobila sam osip, ali nisam dobila po cijelom licu, dobila sam samo ovdje, ovako ovdje i sa druge strane. I onako kao male one kvrgice, bez ikakvih, samo onako na dodir osjetim. Ovo se koristi ujutru i uveče kao u suštini serum, znači pre kremice na čisto lice i šta znam. Ono što mogu da vam kažem jeste da ti je dovoljno, znači, dve pumpice, bukvalno kao što kaže na ovom uputstvu, staviš dve pumpice, razmašaš po celom licu i onako u prvom momentu je ultra, ultra sticky, ali on se osuši u momentu i sve je okej. Ali ono što meni smeta, osim toga što sam se osula, jer ja sam se osula i onda sam rekao, aj dobro, neću sad da odmah paničim, nastavit ću dalje da koristim i prošlo je sad par nedelja, vidim da mi se malo koža navikla, jer na neke proizvode imaš ono severe reaction, znači ono nešto ozbiljno i ne treba više da koristiš, ali ako kad se desi nešto na neke male pečeve, to onda je ok sačekati da se koža malo privikne, jer postoji mogućnost da se privikne i da sve bude u redu. Ja uvijek spominjem MAC-ov puder, to sam 100 puta čula od drugih beauty blogerki, mada ja sama nisam nikad probala. MAC-ovi puderi su isto tako, ono, stvoriti neku reakciju u momentu i onda se koža navikne i nemaš nikakvih problema. Uglavnom, ono što meni smeta u ovom proizvodu jeste da uopšte mi se ne sviđa kako reaguje sa mojom La Roche-Posay kremicom koju koristim, onom Ultra i ona nova mala koju sam nedavno sad kupila. Imam utisak da od ovoga ne može uopšte da mi prodre ta La Roche-Posay kremica i onako se nekako stvaraju, znaš, onako onaj, ne znam kako se to kaže, bowl up, onako naprijed se one male
kao da imaš mrtve kože na licu, pa ti se onako vrlja sve pod prstima. Znači, bude onako kao neki, kao neka pasta, ono, na nekim, ne uvek, ne stalno, ali onako osjetila sam par puta, što je naravno odvratan osjećaj. I to je nešto što, ono, ne znam. Onda sam kontala da ga koristim zasebno. Kad ga koristim zasebno, imam utisak da na očima nemam dovoljno hidratacije. Tako da, ne znam, predivna je ova staklena bočica, tako je sve nekako, ono, nemam pojma, znači, ako kad ga uzmeš sad, totalno onako magical, i vidi kako je lepo providno, sve onako baš je, i kažem, sam ovaj serum, sam po sebi, jako je lepa ta formula, nije, kažem, u momentu je stik, ali onda kad se osuši, baš je onako divno, koža ti je onako skroz, onako bouncy i sve okej, ali kada stavim moisturizer od gore, ovaj koji ja najviše volim da koristim, ne sviđa mi se ta kombinacija. Tako da ne znam da li ovo mogu full on da vam preporučim. Od Viši ja sam koristila onu malu kremicu srebrnu od koje sam ultra bila, dobila alergiju po cijelom licu odma. Koristila sam njihov puder koji mi je fantastičan, tako da ne znam. Stvarno, ne znam, probajte, ali ovaj Fortifying and Plumping Daily Booster. Ne znam, ne mogu ovo 100% da vam preporučim. Ne mogu, ljudi moji, znači jako mi je toplo. Moram da dignem kosu. Ja kad mi je toplo, onda kad mi je tu kosa, znači doživljam nervni slom. Ok, ajde, kad sam je već spomenula. Znači, sledeća stvar o kojoj ćemo da pričamo jeste Too Faced paleta, Chocolate Gold paleta. Definitivno nisam, ne mogu da vam garantujem sad za celu, da vam ono full on utiske, ali ono što sam stvarno koristila celog meseca jeste ova ovde, zlatna, i nju sam koristila kao što imam sad trenutno na sebi. Apsolutno ti ne treba nikakav primer, vidi ovo, jedan swipe samo. Nikakav primer, lepi se skroz na kožu. E sad, ono što je u stvari interesantno jeste da sam ja vama pripremila ovde i Fenty Beauty, zato što sam ovo koristila ceo mesec, ali sam koristila po collarbone, znači ovde za highlight po telu i šta znam. E, sad će biti interesantno da mi u stvari napravimo kao mali neki, uspijem da otvorim ovaj idiotski patent Fenty Beauty. Jebalo je ovo pakovanje, znači. Evo, sad ću ja vama da svočam ove dve, jer su one jako interesantno slične. Šta ovo znači? Šta ovo znači? Evo ga. Da li se to sada vidi? Znači, ova ovde, ova kao malo tamnija goldeni gold, ovo je Too Faced. A ovo, obrnuto, a ovo ovde je Fenty Beauty. I po ovome se u stvari vidi koliko je ovaj Fenty Beauty u stvari stvarno pravi highlighter, jer previše ima, u odnosu na ovaj, previše ima šljokica, znači ne previše, nego ima više šljokica. I stvarno onako možeš da napriš onako sheer varijantu, da samo imaš onako gliter ili po licu. Znači, ono što sam ja radila jeste, uzmem ovaj, ako nađem, oh my god, here it is. Uzmem ovu Catrice, držim dalje ovaj stvar. Uzmem ovu Catrice četicu koju sam dobila od njih, ovaj highlighter, i onda ovako svrlujem, samo to sam vam ranije i rekla, tepujem ovako i onda bukvalno ovako po cijelom licu, znači svuda ovako. I onda ti u stvari, pošto je to tako šir, ostaje ti skroz te šljokice onako i samo imaš taj gliter. To bude brutalno, brutalno. I'm in love. A ova ovde je totalno dense i gusta i pravo onako pigmentovana, ultra giga mega zlatna, jako je dobra kao naglasak, kao, ne znam, bukvalno se slaže sa svim mogućim bojicama. Tako da to je bojica, to je nijansa koju sam najviše koristila prošlog meseca što se tiče ove golden palete. I ne znam, nisam stigla, stvarno imam ono baš veliki izbor sad i nisam stigla da da posežem sa nekom drugom nijansom, ali nije mi ni bilo potrebno, ta zlatna mi je pre brutalna. Kao što sam rekla na početku, idemo sasvim random. Zatim imamo Deborah Aceton. Što se tiče ovog acetona, mogu da kažem sve najlepše, stvarno je odličan. Sviđa mi se, ima ovaj kao Blackberry scented, znači taj scent, miris onako stvarno prija, to jest nije da ćeš... nije da ćeš umreti, ok, stvarno, ali ono što mi je totalno razočarenje, ultra giga mega, to je da
Koja je danas godina? 2018. Znači, u 2018. godini mi imamo Rupčagu na vrhu acetona. Ako jedna Afrodita može da ima onaj najnormalniji patent, zašto ne može i Debora? Meni to stvarno nije jasno. E, to je jedini minus koji im dajem i definitivno ono, nema šanse da ću ovo da pazarim ponovo, zato što samo isključivo zbog te rupe, zato što prvi put kad sam otvorila, apsolutno razmažena, naviknuta na onu malu onu rupiččicu, ja sam ovako izvrnula to sve, znači pol litre sam prosula i ovaj, definitivno ne. No. Zatim, random. E, imam ovako, imam dva suva šampona koja sam vam pripremila, ovaj, da vam kažem svoje utiske. Ovako, pre, sad mi je tamo u kupatilu pa ne mogu da vam pokažem, pre nekog vremena sam vam pokazivala onaj Volume Batiste, onaj pink. I on je stvarno super ako ono full on volume, znači ima najveći mogući i najbolji volume koji želiš, ali zato ima ultra giga mega tog pudera i mislim on ti stvarno podigne kosu, stvarno imaš, znači bukvalno ako pospeš kosa ako sama ovako ide, bukvalno vidiš to dok se dešava. Ovaj, i stvarno što se toga tiče, taj vam preporučujem ako vam ne smeta taj giga mega, znači tona tog pudera. E sad, ovaj Dav nije toliko strašan, znači nije toliko ono kao da ima sad ultra giga mega puno tog belog i tog taj rezidiju koji ti ostaje i taj škripavi osjećaj koji ja mrzim. Nije mnogo, je nekako nežniji i nije toliko ono intens. Ove, sviđa mi se čak i ovaj miris njegov i nešto što stvarno mogu da, onako kao neka standardica, neka sredina. Ali, gumine moje, ovaj Chlorane Shampooing, ne znam na francuskom, aha, dry shampoo with oat milk, je nešto najlepše, najnežnije, najprirodnije, najbolje što ćete ikad probati u suvom šamponu. Znači, apsolutno potpisujem. On jeste malo skuplji, mislim da sam ga platila negde oko 1000 i nešto sitno dinara. Jeste da je skuplji, ok, da, ali nemaš tog rezidija, nemaš tog ostatka po kosi, nemaš tog brašna u glavi, jednostavno ne znam, a osušiti kosi onako bude, znači ugasi tu mast i ono lepo sve namesti da se ne vidi. Ove, ali ne, recimo, mislim, pazi, nekome ne smeta taj prah jer nekome to ok i za frizure, jer on ti nekako imaš tu strukturu, imaš, znači možeš to da iskoristiš na razne načine kao pozitivno, ali ako si kao ja i to ti ne treba, onda je definitivno ovo za vas. Fantastičan. Toliko je blag, ne znam. Znači, kaže ovako ovde, pogledam sve tipove kose, formulisam sa zaštitnim zobenim mlekom što ga čini podesnim i za najosjetljivija vlasištva. Kukuruzni i pirinčani skrob, snažno čiste, tako što prirodne apsorbujuće mikrosfere uklanjaju nečistoće, znači mikrosfere gmine. Ove, bez parabena, bez sulfata, bez boje. Predivan. Potpisujem. Apsolutno, ultra giga mega. Jo, bukvalno, uhvatim sebe kako mi je žao da ga koristim. Toliko mi se sviđa. Tako da definitivno ovo vam preporučujem. Ovaj nije loš, ali ne mogu sad da vam kažem, oh my god, pala sam na teme, ljudi moji, ludilo. E, kad sam već ovde, sad sam ugledala u paletu, što se tiče Huda Beauty, ne znam šta i kako, ali ova njena prva paleta je bila jako popularna za mene prošlog meseca. Zašto? Zato što sam rediscoveringovala ovu Trust Fund bojicu i nadam se da se vidi, znači ovu ovde gornju, o ovim i se snima ovo čudo, snima se, ok, nastavimo dalje, stigao je paket, Trust Fund nijansica, koristila sam, znači mora da se koristi, moraš da staviš nešto, neki primer ili nešto što će da ga zalepi. Dosta negativnih stvari sam čula za ove gornje nijanse, ali ne znam, ja ok mi je skroz, mislim, nije ono da uzmeš pa da vrljaš kao recimo ovaj gold, treba strpljenja za to i ono da se pomučiš, ali je stvarno divna ova nijansica i ne znam koliko ću ja sad to ovako na suvo moći da vidi se, ali stvarno mnogo je i postojanija i drži se bolje kad je zalepiš, tako da nju sam dosta uklapala i koristila iz te matore, to jest starije palete Hudine.
Ovde imam, gde mi je druge, imam dva ova Real Techniques proizvoda. Ne mogu da vam preporučim ovo, ne mogu gmine. Ajde da počnemo od ovog sunđera. Pazi, ovaj sunđer je presladak. Dobro, ja sam ga danas koristila, ali kad ga opereš, on je stvarno fantastičan, pre-cute, pre-interesantan, jako da ga držiš na svom stolu gde se šminkaš, nekako lep je za oko i za itd., jel? Ali ono što je u stvari negativno je da je jako nepraktičan i zato ne mogu da vam ga preporučim full on. Pre svega, evo ja sam ga sada, on je još uvek vlažan, znači on se naduva do neke nenormalne veličine i onda kad ti to ovako zalepiš za lice i kreneš da tapkaš, nekako ovo je jako velika površina i jako je tvrda. Znači samim tim što nije kružnog oblika kao ovaj klasični, jel? Beauty blender, znači nemaš ovo, nego je nekako flat ovako, onda i ne znam, stvarno ja nisam oduševljena nikako iz blenda, ni ne mogu ni da uđem u te neke delove. Ok, imaš ovaj špic, ali on je jako flimzy, pošto je gore jako tanak, onda jako se onako levo desno i mislim pitanje kad će onda se da se iščupa, nije praktično, verite mi, znači nije praktično, definitivno ne znam, i nije mi nekako dovoljno mekano. Valjda zato zbog tog oblika i onda nekako kad ti to, ne znam, ne sviđa mi se, ne mogu da vam, ne. Stvarno, iako je presladak, pre-cute je, ali oblik ovaj nekako ga čini da je tvrd i kad ga staviš oko sa strane, sad ja recimo ovu stranu, ne znam, nekako, ne možeš da ga upotrebiš full on. Tako da, to ne mogu, ali beskrajno je sladak, mislim, slažem se totalno. Sa što se tiče ove četke, ja sam ovu četku prala, ova četka je bila super, ali u posljednje vrijeme ne znam šta se njoj desilo. Znači, ovako uzmem, znači, radim lice, sve okej, okay, uzmem, vidi ovo. Ne znam da se vidi, pogledao. Znači, ne znam u čemu je problem i šta se desilo. Ja sad vratim to sve i lijepo je onako namestim, jel? I opet kad krenem da sebe setujem, ona se opet iskrivi. Ne znam. Predivno je pakovanje, drška je pre, ovaj glitter je pre cute. Nemam reči, ali definitivno ne znam šta se ovde desilo. Tako da, eto, to vam prijavljujem, pa sad kako hoće, ko nek kupuje, nek radi šta hoće. Ali morala sam to da vam prijavim. Zatim, ovo ste mogli da vidite, definitivno favorit meseca. Snimala sam poseban video za ovu Aloe kolekciju. Predivna krema, savršenstvo za razčešljavanje, pakovanje koje se ne ispira, stvarno ti kosa bude pre. Samo stavljaš ovo na krajeve, znači nemojte stavljati na teme, nego samo na krajeve i na problematične delove, znači gdje vam je kosa ono kao slama, recimo ovdje za mene. Otprilike. Da. Uglavnom, savršenstvo, definitivno moja preporuka, ali mogli ste da vidite moje utiske i u videu. Sad ću vam pokažem nešto što morate probati. Znači, ovo je nešto što definitivno mogu da vam preporučim full on 100%. I ono, ne znam, da mogu da kupim tonu ovoga, ja bih kupila da imam za ceo celcati život. A to su, znači, ove pene. Ja sam to rekla još, ja mislim i u holu da sam spomenula da sam ih već probala, to jest bar ove dve, i da su bile fantastične, gmine moje, ovo je savršenstvo. Zašto je ovo tako dobro? Ovo je jako dobro zato što ako ste gmina koja mrzi da čeka da se mlijeko debelo, masno, hidratantno osuši na vašem telu, ako žurite, a opet želite da se mažete, ovo je nešto što upije za sekund. Sada, razlika između ovih i ovih je jedino u tome što ove nisu toliko hidratantne kao ova. Ova plava pena je zakon. Znači, ova je matcha tea i crispy cucumber, to je ova zelena. Ok, tako neki krastavac, ono, miris, nije nešto sada padneš u nesvijest. Ovo mi se sviđa miris, ovo je wild raspberry and white tea. Ovo je kao za dry skin isto. Da, i ovo je isto. A ovo intense moisture serum and almond oil, dry to very dry skin, body mousse, nourishing immediate absorption. Ovo je top. Ovu, od svih tih, ako hoćeš da probaš nešto, definitivno preporučujem ovu, najhidratantnija, najbolje se nekako razmaže
isto brzo upije kao i ove, ali ostavlja ti nekako bolju hidratantnost. Ali sve tri su uglavnom fantastične i definitivno nešto što vam preporučujem ultra giga mega da probate. Sad, sledeći proizvod koji imam da vam pokažem jeste ovaj Essence Stick. Sigurno se sećate ovog proizvoda, spominjala sam ga kad sam dobila taj veliki PR box, probali smo zajedno sve te proizvode. Nešto me srbilo. Ja sam, gmine moje, oduševljena s ovim čudom. Ovo je 3D Dewy Look Stick, znači to je onaj providan koji ti samo daje sjaj i samo ti daje taj glow. Ja sam ovo, znači bukvalno, ne mogu da kažem svaki dan, ali stvarno baš sam ga onako full on. Imam ga danas trenutno umjesto primera i mislim da sam ga tako najviše koristila kao primer, zato što toliko je moisturizing, toliko je nekako, stavim njega i stavim puder o kome ćemo kasnije pričati, to bude, znači bukvalno setujem samo malo te zonu, mrvicu i ostavim to sve. Znači, okej, ja imam suvu kožu, verovatno za nekog ko se masti ovo ne bi odgovaralo, ali mislim, meni je bilo fantastično. Nijansa 10, Dewy is the new matte, fantastično. E, i sad sam stavila ovdje pored njega da ne zaboravim da vam pokažem ovaj Catrice Cosmetics. Znači, ovo nisam stvarno toliko koristila kao ovo sam bukvalno non stop koristila, ali ovo je isto to, samo što u sebi ima šljokice. Tako da, ako voliš gliter, onda recimo možda bolje nego ovaj, ali ne mogu za ovaj 100% sad da vam potpišem jer nisam ga koristila non stop, ali u suštini kad svočam vidim da je to jedna te ista stvar. Tako da, pošto ja volim šljokice, meni je super i jedno i drugo, ali ovo stvarno, nisam se iskreno, uopšte se nisam nadala da ću toliko ovaj koristiti ono kao full on. Tako da, gde da stavim? E, ajde kad smo već ovdje kod lakova, znači imam da vam prijavim China Glaze Sun Worshipper. Ovo čudo je predivno. Jedina mana mu je što je iz one, nemam kolekcije, pa ima one matije, pa onako ti treba 550.000 slojeva, tipa 3 sloja, ali je boja fantastična, gmine. Ovo je, ne znam, it's a must. Predivna, vesela, neon, ali nije onako ona neon hladna, nego baš onako ono bam, nekako pogledaš oko ruku i ono totalno ti je nekako vesela. Plus još ja imam žutu kožu, meni takve stvari baš i ne stoje, ali jednostavno sam ne znam, svidjelo mi se kako mi je stojao, tako da ne znam koliko će se vidjeti, možda ako ga udaljem. Baš je onako full on neon, definitivno vam preporučujem kao neku letnju varijantu. Također tu je Yesi, ovo je njihov top coat, ja sam oduševljena, četkica je full on debela, onako četketina. Sad je on već pri kraju, pa se ovako malo spljeskao, inače je ovako, znači bukvalno ako stavim jedan ovako potez, moj nokat je završen, obožavam to, obožavam. Tako da što se tiče Essie, kaže good to go. Danas mi niko ne da da snimim. Evo me, znači danas, brate, ne znam šta je ovo. Neka šminka je stigla. Let's move on. Šta smo pričali, ljudi, ja sad već više ne znam, majke mi moje, zaboravila sam sve. Rekla sam za lak, da, za Essie lak smo pričali. E, ovo je interesantno da vam spomenem. Kad smo već kod Essence-a, ja sam oduševljena. Znači, ovo čudo je brutalno. Koristila sam to i ovaj NYX i htjela sam da vam napravim kao mali comparison. Ovo je, znači, NYX Dewy Finish Setting Spray Long Lasting. U suštini, nešto što ti ostavlja taj kao glow, jeste setting spray, ali nije onaj mattifying, nego taj neki ono kao imaš glow i šta, nema šljokice, ali, jel. E, sada. Ovo čudo je Glow to Go Illuminating Setting Spray. Pre dobra stvar. Naspram ovog, ludilo. Zašto? Zato što ovo, svaki put kad stavim na četkicu, svaki put kad ga stavim na četkicu, i stavim na oči, i stavim senku, mene peku oči i dok ne ispari taj alkohol i to sve, onako imam taj tingle i osjećaj jako neprijatno. Ovo, znači, direkt u oko mi upadalo 100 puta, ništa se nije dešavalo, znači savršenstvo, ultra giga mega. Tako da, definitivno, ali kao što sam rekla u onom videu kad smo prvi put se šminkali sa ovom Essence šminkom, jeste da moraš da udalješ, znači, od sebe full on, ne smeš ovako da stavljaš, ćeš imati blobe od tog, to je kao neki duohrom
neke šljokice u tom setting sprayu, tako da je to jako bitno, ali ako možeš da se ovog dočepaš odličan, mnogo je bolje nego ovaj NYX, mnogo bolje, mnogo nežniji za lice i stvarno imaš i taj glow i sve, šljokice nisu neke prenapadne, tako da ovaj, ako vi, znači za devojke koje ne vole šljokice, good to go. Tako da to je to što se tiče setting spraya i odličan je, znači možeš na četkicu, na ove neke senke koje su ono tipa, ne znam, ovu kad koristim paletu gde je samo taj gliter ili ova hudina ili šta znam, znači ja ovu hudinu sam non stop koristila sa tim Essence, brutalno dobro. Ok, ono što mi se ne sviđa od Essence-a jeste ova paleta. Stvarno sam probala da je na sve moguće načine upotrebim i koristim, ne znam, jednostavno, jako su prelepe su boje, prelepe su nijanse, ali ti kad uzmeš ovo i sad ti uzmeš, znači ja sam to trljala i trljala, vi ne znam koliko se to sad vidi na kameri, ali ovaj deo, dobar dan. Ćao. Hvala, upravo je bio pošta, mala sam da idem da trčim dole ko majmun. Prekidali me sto puta. A vidi, to nije vaše, sandvič. Nemoj tu mi ulazi u kadar. E, aj samo njega da mi tu ne skakuće. Da, evo, nećemo vama. Ajde vama, ajde. Klon. Ove, pokušala sam stvarno sve moguće i nemoguće. Ne znam koliko se vidi to sad, ja sam to toliko trljala, jako je hard pen. Znači ti sad ovako kad uzmeš te boje, vidi, one su predivne, one su prelepe. Vidiš, i deluju ti ono kao ludilo. Ali kad uzmeš četkicu i isto to uradiš, ništa ne ide, znači bukvalno ništa. Tako da ono, predivno i pakovanje i sve jako mi je krivo, ali no. Za razliku od ovog, ovog mališu sam uništila. Znači ova Essence paletica, ovo ti je i za lice i za oči, kao senke i kao highlighter, kao sve, znači all over shiny glitter. Ovo je nešto što morate probati. Ako možete ovo da nađete, ove, definitivno Ultra King Omega preporuka od mene. Ja ovo čudo sam šljapala i kao highlighter i kao senku. Pogledaj ti na što ovo liči. Ne znam da, se, da li ovo može da se vidi na kameri. Ja sam ovo uništila. U stvari, šta ja tu sam daljala ko neki debil? Sada ću da vam ovako vidi ovo. Pogledaj. Uništila sam ga. Pogotovo ovaj zlatni i ovaj ispod njega sam najviše koristila. I onda sam na kraju odustala, pa sam koristila bukvalno sve, ovaj, ovako samo vrljam četku po svemu tome i koristim. Odličan je, odličan. Evo ako izgleda nazad. Ove, definitivno moje preporuke, onako skroz i dovoljno je mastan, u smislu, mastan, bože vina, ne mislim mastan, nego dovoljno onako, ove, kao kremast, da primi, da se zalepi na kožu, ali opet možeš da ga onako blendaš i da ga lipo rasporediš. Highlighting and Transforming Prismatic Palette, odlična Essence paleta, brutalno dobra. Zatim, ovo me takođe, ove, oduševilo, ovo ste mogli da vidite u live-u, ove, da sam se mackala s ovim i onda sam potvrdila da je odličan. Sa njim sam mazala sve ove moje Sophie Hanna glitere, ove koje obožavam, na oči savršenstvo, znači nemam totalno, ne, ja sam ranije, ne znam ni gde mi je sad taj lepak moj, nemam pojma, uglavnom koristila sam obično lepak za trepice, ali to je jako komplikovano, posao uvijek moraš sa uljem da skidaš, bla bla bla, i ono nekako uvijek ostane, umrlja se u trepavice i nije to to. Ovo je onako baš lijepo sišao pored, oduševljena sam i dobiješ jako puno, znači imaš, pazi, ovde 10 ml, ovo neću potrošiti, znači ono, tako da ovaj, tu sam se jako oduševljena. E, ali, ovo je nešto što sam se oduševila, Ultra King Omega, u pitanju je NYX, za razliku od ovog setting spraya koji je bio nikakav, ovo čudo je predobro. Ovo je njihov hydration primer, u stvari Hydra Touch, tako se zove, oil primer. Touch, ne znam, uglavnom imaš 20 ml. Ovo čudo je nešto što vam preporučujem ako imate suvu kožu, ako volite glow, ako ste kao ja, ovo je za vas. Malo možda je deluje ova komplikovano, ali znači odvrneš ovo čudo i onda imaš ovaj droper i ti tu stvari ovako i to je to. I onda rukicama. Ono što sam se ja trudila jeste da ove, prvo na ruku nanesem pa onda na lice, jer ako kad staviš i sad ti pipaš tu, no. Ove, jo, vina. Ove, i pipaš sa ovom pipetom, staviš na kožu, onda prenosiš
to što imaš na koži ovde unutra, a to ne bi trebalo da se radi. Znači, prvo na rukicu, pa onda razmažeš ili ako možeš ovako u vazduhu, a da ne budeš svinja sad kao ja i da umastiš, vidi, vidi ovo, vidi. Košulju, onda okej. Okay. Predobar, ultra masta, znači kao da imaš ulje, sve onako ćeš biti shiny, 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 ali naravno nika ulje upije to i sve lepo onako uđe u kožu, ali je ultra shiny, znači stvarno je pravi uljani primer, 100%, ja sam oduševljena. Zatim, šta sam još koristila ovde? Koliko ovde ima. E, ajde ovako, idemo sad malo na ove stvari. Ovo sam vam isto rekla, ne znam, sad u nekom nedavnom videu, odlična stvar. Nije nešto sad da je ovaj palmoliv kao jo, fantastičan je i miris i ne znam šta. Ali ono što mi se sviđa jeste ovo pakovanje koje ti zavrneš jednim potezom, staviš ovako i ono stoji. Definitivno, moja preporuka. Ultra giga mega. Mislim, lijep je ovaj miris, a nije sad ono kao da je zbog mirisa, nego više zbog te ambalaže. Zatim da vam pohvalim, naravno, ove Essence, ove olovkice koje sam dobila, u stvari nisam dobila, ovu sam dobila, ne, gdje je? Evo ga, prvi put sam dobila, znači ovo je broj 05. Ovu sam dobila u tom PR paketu i ja sam odlepila i pokazala sam kako su brutalne i onda sam otišla i sama sam kupila sve ove jer su fantastične. Ne mogu da se porede sa ovim njihovim starim olovkama, sa ovim. Znači ove su katastrofa, katastrofa suve. Mislim kako koja, ako najdeš na dobar beč, ok, ako ne, budu suve. Ove ne liče na te. Znači pokazala sam ovo u tom videu. Evo ga, znači bukvalno, pazi, samo ti oko padne, vidi ovo, vidi ovo, gledaj, znači prebrutalna, prebrutalna. I boje su isto ove, fascinantne, ja sam kupila opet još jednu ovakvu, ove čisto da od viška glava ne boli, ali ovo moram da vam preporučim jer su stvarno fantastične. Kao i ovi ruževi, ruževi. Ove sam sama kupila, a od njih sam dobila ovaj i ove, evo sad ću vam pokazati koliko je dobar, znači vidi koliko sam ga iskoristila već. Znači jako je dobro, ovo je nijedan sa desetka, jest. Ja sam opet sebi kupila 10, kupila sam 11 i kupila sam 12. Možete pogledati u holu kakve su nijanse, svočala sam tamo, ali definitivno ako voliš balzamasto, hidrirajuće, your lips but better, taj neki shade, nešto tako movi, nude, na taj fazon, definitivno je ova kolekcija za vas predivno mirišu i kad licneš bude jako onako čokoladno i vanilasto. Tako da to vam također od Essence-a preporučujem ono full on. E, sad idemo na Too Faced ovaj čokolad i ovaj sav od praha. Mogla sam ga malo ubrizati. Izgleda ovako, znači ovo je njihov bronzer, meni se ovo ne sviđa. Ne, ovo je Chocolate Gold Soleil, u sebi ima naravno 8 grama, ovo ste mogli da vidite u mom, kada sam kupila celu tu kolekciju, Too Faced, pa sam onda se šminkala i moje prve utiske. Sad, posle nekog vremena, mogu da kažem da mi ovo uopšte ne odgovara. Možda, ako pocrnim, možda, ali nekako ide na onu, ko blato da si stavio. Ne znam, mislim, u pitanju je naravno promašen ton, ali opet mislim da je malo na nešto hladno, ide na nekako prljavo suviše. Ne znam da li ću ovo. Pokušam da koristim ovo kao za konturisanje, pošto je ultra tamno, pa onda stavim bronzer, moj standardni bronzer, pa onda njega stavim kao onako malo, samo da izvučem neke konture, ali ovo, inače, predivno miriše, jako je lep, znači sam taj, sama... Sorry, sama formula je fantastična, ali boja apsolutno mi je pretamna, možda kad malo porastem, kad malo pocrnim, možda će mi onda biti ok, ali za sad ne, boja mi ne odgovara. E, kad smo išli kod toga, moj, znači, ovo je jedan od mojih omiljenih bronzera ikad, najobičniji Catrice. Morala sam da ga represujem, pošto sam ga skroz, znači počeo već na kućankovima da se odvaja. Ovo je nešto što vam preporučujem full on, znači shimmering bronzing powder, medium skin glow. Ovo je, ne znam, nije ni previše narandžasto, nije ni previše hladno da ide na to blatnjavo sivo, savršeno ako imate svetlu kožu kao ja. Ovo je definitivno moja preporuka, koristim ga sa ovom četkom, ova dva su mi spas, jer ja sam, meni nije ni toliko rumenilo, ušte ja ušte nisam neki zagljubljenik za rumenila, meni je bitan samo taj bronzer i mislim da meni nekako bolje stoji kad stavim samo bronzer, ne znam, nemam pojma,
ne znam, mislim, ja volim cijela da se načačam, to priznajem, ali ako kad bi morala samo da biram, definitivno bronzer. Ovo ste vidjeli kod mene već 100 puta, ali morala sam da pokažem jer sam ga stvarno koristila i koristim ga i dalje, tako da sve što koristim vam pokažem. E, sljedeća stvar koju ću vam pokazati, ne znam kako se ovo čita, Lirac, Lirac, nemam pojma, profesori francuskog ne se jave dole u komentarima. Ja nisam zadovoljna sa ovim proizvodom, zato što super je, skida, stvarno se topi make-up, stvarno sve, ali mi je hassle, nekako mi je, moram da ga koristim u fazonu, problem je što ne možeš da ideš preko očiju, to je ono što mi je problem, mislim, u čemu je onda fora, jer ja najviše make-upa imam na očima, znači najviše neke tvrdokornih ono stvari koje su potrebne da se skinu, to mi je nekako ono, oči mi najviše trebaju, jel, da mi budu najčistije. Ove, a s ovim to ne možeš, znači moraš da mažeš sve okolo, znači da izbjegavaš oči, jer kao, jel, ne znam, peći će te oči ili šta već, ne sme, piše, bukvalno piše na uputstvu, ne preko očiju, kao izbjegavati taj predjel. Tako da, ove, ja sam na kraju poludela, ja sam to stavila i na oči, ne znam sad da li je to dobro ili ne, ali, ove, jer uzmem, to se stavlja na suvu kožu, a ti to staviš i šta, vrljam, onda treba da se doda još vode, onda ja to dodam kao vode, onda ne znam šta i šta sa kao, a oči su mi ono full on, mislim, ne znam, to mi je jako glupavo. Inače, sam po sebi jako dobar, mirisan, divan, nežan, koža ti bude posle toga kao bebina guza, znači predivnoća. Mislim da sam ga platila negdje oko 2000, tako nešto, ovaj, odlična stvar, ali ne znam, mislim, ono, to mi je totalno glupo. Sljedeća stvar koju onda vam pokažem, nešto sa čim sam ultra, giga, mega zadovoljna i nešto što vam svim srcem preporučujem, jeste ovaj puder Dress Me Perfect od Debore. Ili ti Debore, kako ma, ovaj, Selvija kaže. Znači, SPF 15, ovo je nijansa 00 Ivory. Što se mene tiče, ovo je savršena nijansa za mene, apsolutno je obožavam, potrošila sam ga već do ovde, znači, pazi, ja toliko sam ga trošila, non stop. Ovo mogu da, kad uzmem ovaj Armani, definitivno je ovaj malo više blatnjaviji, u smislu malo više ide na taj cement, ali je u tom realmu tih tankih formula, znači recimo kao viši onaj Tent Ideal, e, na taj fazon je, samo je možda malo više se brže se zacementira, malo više je mat nego taj, ili ovaj Luminous Silk, definitivno preporučujem, pošto za ovu cenu ovakav kvalitet, ludilo. Ove, znači, pogotovo za vas, devojke koje imate suvu kožu, ovo je apsolutno za vas, onako, drogerijski, savršen puder za suvu kožu, možeš da ga koristiš i leti, 100 puta sam izašla sa njim, nisam uopšte setovala ništa, možda ono kao prosijem se na nekim mojim standardnim mestima, ali ništa ono da sad kao, znaš ono, odve mi se glečeri se odvajaju, topi se šminka, ludilo, ne, stvarno je odličan. Što se tiče pokrivenosti, nije full, ali ono kao fino te pokrije, fino, pogotovo ako leruš, recimo da staviš 2 puta, stvarno pokrije onako baš dosta i ovaj, to mi se sviđa i definitivno moja preporuka, ja sam full on oduševljena. Ovaj, kad smo već kod Armanija, stavila sam joj primer, da ne zaboravim da vam kažem, ovo je ono što sam stvarno koristila, primetila sam da se odvaja, dobro, sad sam ga ja malo mućkala ovdje levo desno, ali malo se ovdje odvoji i onda ima kao neki taj, nemam pojma da li je to normalno ili ne, ali ovaj divan je ovaj primer, definitivno sad posle oko, ovaj, koliko sad ja već sigurno više od mjesec, dva, nemam pojma koliko ga imam, stvarno je odličan i definitivno mogu da vam ga preporučim kao onako pravi, hidratantni za suvu kožu, bombonica. Zatim idemo dalje. Vidjeli ste da sam kupila Makeup Revolution, kupila sam nijansu C5 i C4, mogla sam još svetlije, ladno. Znači, koristim ovaj C4 bukvalno svo ovo vrijeme od kad sam kupila, ove, i definitivno ide, ima taj pink pot ton, ok, ajde, nema veze, ali mogla sam svetlije, definitivno sam mogla još svetlije, tako da idite, ovaj, ako vidite šta, ne znam, ovo je moja nijansa, održiš tu, idi još malo svetlije, to je ono što vam ja preporučujem. Što se tiče ovoga, definitivno primetno ima manje proizvoda, imaš 3,4 ml, ovaj, od neke standardice kao što je recimo Essence, evo ga ovdje, ili ne znam šta, koji ima u sebi 5, da,
5 ml, ovaj primetiš, u suštini meni to nije ni bitno, ovaj bitno je da mi se sviđa formula, ali eto neko koga zanima, znači ovde ima manje proizvoda. Ove, što se tiče ovog aplikatora, meni je božanstven. Toliko je mekan, toliko je udoban za korišćenje, savršenstvo, predivnoća, apsolutna. E, što se tiče same ove formule, ovo čudo se jako brzo, dosta brzo se suši i daje ti taj mat izgled, ali nije onako cement, nego je tanak, što je u stvari pozitivno, meni ultra giga mega ovaj, odgovara. E sada, što se tiče tih konsilera, mi majčke uvek kao, jao, jel krisu, je. Po mom nekom mišljenju, svaki konsiler kad tad se, jel, napravi taj krising i, ovaj, i uđe ti u kožu. Ne mogu sad da kažem da je ovo kao, ne, ovo kupi sad i nećeš nikad imati tih ovaj, malih udubljenja, ali ovaj, šta je znam kad ovako, do sad što sam probala, definitivno ovaj, sviđa mi se što je tako ta laka formula. I samim tim, po meni uvijek treba birati, ovaj, meni se više sviđaju takvi konsileri nego oni koji su teški, baš kao ovaj sad što sam, ovaj Essence, on je onako dosta onako malter i, ovaj, i heavy, ovo mi se mnogo više sviđa. E sada, primetila sam, ono što sam primetila negativnu stvar, jeste da ga koristim, kada ga koristim sa određenim puderima, recimo sa ovim koji sad trenutno koristim, evo ga, NYX, ovaj koristim, trenutno imam na sebi, ok, reaguje, ali sa nekim drugim ovaj, koje sam koristila, onako primetim da se stvori, recimo ovde, bude onako kao jedan mali patch koji, ne znam, ako slučajno ne izblendaš dobro ili tako nešto, odmah se vidi kad setuješ, izdvoji se taj mali peč, kao onako površina kože koja je, ne znam, ima više proizvoda na njemu i to mi se ranije nikad nije dešavalo. Tako da, eto, ne znam, to je kao neka, možda ne radi ok sa svim puderima, tako da obratite pažnju na to, ali što se tiče samog ovog, same formule, brutalna je. Ako dobro paziš kako izblendaš, mislim da nema, ovaj, nema problema. E, kad se, što se tiče setovanja, znači, koristim ovu Kiko senku. Ovo sam dobila celu, još pre 100 godina. 1-2-8 je nijansa. Ovo je bela senka koja je full on, ne znam sad da li će se to vidjeti kad vam ja to fokusiram, ali ona je skroz puna nekih šljokica. Ma nema šanse. Nema šanse. Možda ako... ako ovo smanjimo, ona je puna nekih šljokica, skroz je bela, evo možda sad se vidi, skroz je bila puna nekih šljokica, ali onako skroz je off-white, nije, ovaj, nije onako bela kao biserno bela, skroz je mat, nije onako ono kao full, kao belo-belo, nego ipak ima kao ovaj concealer, ipak ide na taj neki malo off-white fazon, ali njena formula je brutalna, skroz je tanka, nije onako tinje formula, znači nije onako debela, nije onako blatnjava, nego kad ja to prevučem sa ovom mojom, sa ovom Real Techniques ovaj, četkom za, ovaj, za setovanje, to bude, ne znam, onako tanak sloj, setujem i concealer, i onda još imam i te šljokice, kao bonus. Šta ćeš više da tražiš? Tako da, ovaj, još jednom ponavljam tom, uvek ja govorim, što se tiče panovanja i tako tih stvari, da gledaš uvek neke tako stvari, možeš da iskoristiš na različite načine. Ovo je jako kvalitetan brand Kiko i ova senka je brutalna, tako da drago mi je da, sam, da mogu da koristim i da mi, ovaj, da mi na tako maštovit način ovaj, da je trošim. Tako da to je to. Zatim, još jedan Essence proizvod, a to su ova dva ruža. Znači, ovo su stvari bazami, ovo je pre cute, pakovanje je pre ultra giga mega. Ovaj, definitivno ovaj nisam koristila, to moram da vam priznam, ali stavila sam ovde čisto da vam pokažem u ovom bložu koja je pre cute, ali koristit ću ga na zimu. Ovo čudo je pre dobro. Pogledaj ovo, znači... Ubila sam ga u pojam. Jako je dobar zato što ima, pre svega boja je jako natripovana. Ne znam sad da li ću, evo ga može ovde. Boja je jako natripovana, kao neka Your Lips But Better. Ali, kada ti to koristiš kao pravi balzam i sad ti, ne znam, jedeš, piješ, prođe neko vreme, ta boja se pretvori kao neki, ne vidi se sad ovde, kao neki tek malo, kao neku boju, ali
pregršt šljokica, ali nemaš onaj peščani osjećaj na usnama, nego onako tek malo tog glitera. Ove, nijansu ne pred, kamera je ne prenosila kako treba, nijansu je skroz kao neki rose gold i te šljokice su onako skroz kao zlatkaste, nešto na taj fazon. Ja otkidam na takve nijanse, predobra je i znači uništila sam je hiper. Mislim da još uvijek ima na Lili sajtu, pa možete to da pazarite. I to je to. E, sad negativna stvar. Ovo mi se uopšte nije svidalo. Mislim, ne mogu da kažem, nije mi se uopšte svidalo, ali ove dve NYX olovke, NYX Jumbo Pencil, ova je u nijansi 623 Purple Velvet. Jako je tamna. Još sam ja mislila, jo, super, to će biti ljubičasto, bla, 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 happy, happy. Pogledaj ti ovu boju. O, brate, smrt, znači, ono, ovde izgleda kao još nešto, ima neke boje, ali uživo je hiljadu puta tamnija. Baš onako neka jesenja, ne znam. I na kraju mi se u stvari ispostavilo da mi ova Milk najbolje ide. Znači, gde je? E, pa to je, dobro sam uhvatila. Ova Milk nekako najbolje prima te boje šarene i šta ja znam. Nego, recimo, kad stavim ovu ljubičastu, pa sad hoću stavim ljubičastu senku, da ona još više primi taj neki intenzitet, ono bude se skroz onako ga ugasi, skroz je tamna, vidi. Siva, brown, baš je gadna boja, ono fuj, fuj, koliko je gadna. Zatim imamo ovaj 627 Cobalt. Što se tiče ovog, isto je dosta taman, ali, evo ga, ali nije mi to toliko, na kameri deluje hiper vibrant. Ono što mi je pozitivno za ovaj jeste da je prepun šljokica. Tako da to mi se jako, jako sviđa. Znači, ovo mi je negativan utisak, ovo mi je pozitivan. Što nisam vidjela ni kad sam otvorila ni ništa. Ne znam da li se to vidi kada vam ja to... Pokušat ću sad da vam ovako pokažem. Evo ga. Evo ga. Jer možete da vidite, znači, puno je nekih šljokica. Vidiš i u samoj toj, u samom kreonu. Puno srebrnih šljokica. Ma totalni trip, a znači to se uopšte ne vidi oko kad ti gledaš olovku, kad sam prvi put uopšte nisam primetila to. Tako da mi je to superiška i to mi je onako bilo surprise. Mogla je biti vibrant, mogla je biti svetlija, mogla je biti malo ono boja, color i tako to, ali ok, mada ova ljubičasta mi je totalno, totalno razočarenje. Zatim, ovo moram da vam pokažem, znači ovo je Lunar MAC Gloss, ne znam kako se zove ta kolekcija, zaboravila sam. Aha, Grand Illusion, Lunar Module, tako se zove. Ovo sam pairingovala sa svim i svačim. I sa olovkama, sa ovom plavom Golden Rose olovkom na usnama, sa karminima, sa ovim karminom, znači od Essence-a, sve moguće i nemoguće kombinacije, ultra giga mega, obožavam ovaj. Tako mi je pravi duohromac, pravi onako... Ne znam koliko se to vidi ovde. Vidi ga. Predivno. Znači ima u sebi i tu neku lavandu. Ima u sebi i to plavo. Totalni, totalni trip. Sad ću da vam privučem ovde malo preko ove NYX olovke. Čisto da možete da vidite kako izgleda. Kako u stvari da neki dimension preko plavih olovaka. Ne hvata ova kamera to. Jako je dobro. Verite mi na reč, brutalan. Nije ni toliko sticky, ima taj neki mental, cijela ta kolekcija, ali meni to ne smeta, superiška mi je. E, imam još jedan proizvod od NYX sa kojim sam stvarno onako baš uživala. A to je ovaj This is Everything, hashtag This is Everything Lip Oil. Ovo je jako interesantan proizvod. Koristim ga noću i stavim ga skroz, znači zabalavim se okolo, skroz usta, znači skroz onako stavim i ove pore okolo, u borice sve, skroz, malo onako čak i umasiram, mada u stvari s ovim ladno možeš to sve da radiš, ne moraš da se mažeš prstima. Jako interesantno. Jako lijepo miriše, jako je lijep osjećaj, nemaš onako onaj neki premastan, lijepo onako sve upije, definitivno, definitivno, i ovo pakovanje je pre cute, tako da što se tiče NYX-a, sve pohvale, sad se tripujem da ću ovo skroz, da razmažem ovdje sve živo, moram da ubrišem. Sad jedno oduševljenje što se tiče Dr. Hauške, nisam još stigla da probam ovaj njihov puder, gdje mi je, evo ga, tek ću da ga isprobam. Toliko sam se zaljubila, bilo ovaj Debora, non stop sam ga koristila, ali njihova maskara je brutalna, brutalna i definitivno, znači potrošila sam je ovdje, možda ima za još jedno mazanje i to je to, definitivno ću je kupiti u full size pakovanju. Ovo sam dobila kao promociju
taj sample, šta je već, ali je, znači, moja četka, onako kako ja volim. Debela, dlakava, sa ovim, ovaj, gustom ovom četkicom, ne znam, znači, pre, savršenstvo. Nije mi se krunila, nije mi otpadala dole, definitivno imate moju preporuku što se tiče ove maskare, ja sigurno sam kupujem ovaj full size. Zatim sledeći proizvod koji onda vam pokažem jeste ovaj Bourjois Sculpting Sculpt Light, iluminator, strobing, strobing highlighter. Definitivno nije za svakoga ovaj proizvod. Koristila sam ga i kad već setujem lice, pa onda onako sa beauty blenderom, mada nisam nekako takvu tehniku volim jedino, pa onda stavim od gore još ovaj kao u prahu, ali onda čemu, mislim, ne znam, meni to nije dovoljno highlighta, zato što onako dobiješ taj neki natural look za vas, znači koji volite, to definitivno moja preporuka, super je formula, ali ne znam, ja nisam nešto ono kao pala na teme. Evo ovako to izgleda kada, evo ga. Znači, stvarno je ono full on. E sad ti to možeš da uradiš i ovako nežnije. Sad sam fantastična, pozivina, fantastična. Evo ovde ću ovako. Znači, kad ga malo razblažiš, on bude malo nežniji, bla bla bla, ali, mislim, meni ovo nije dovoljno. Meni treba ovako, dobro, barem ovako. Meni treba još i onda ako ću stajati u prahu od gore, onda, ne znam, čemu to sve, tako da što se mene tiče, vrlo prirodno i nije za mene, ali ko voli tako nešto, definitivno Bourjois Sculpt Light, odličan highlighter, kremasti, formula je savršena, lijepo se blenda, sve super iška, nemam nikakvih primedbi. Ja sam stvarno najviše koristila ovaj moj slik, obožavam ga, obožavam, to sam rekla već 100 puta, i ne mogu sad ni da ga otvorim. Gde mi je ovaj moj? Čekaj. Evo ga. Ovo je nešto što ja čerupam svakodnevno. Ovo i onaj od Essence sam koristila non stop, obožavam. Toliko je ovaj uopšte, znači nemaš pore od njega, ne ostavlja ti nikakve tragove. Ovo sam pokazala 100 puta, ali ne mogu kad stvarno ga non stop koristim. Zatim koristila sam stvarno ovaj dosta lip gloss od Too Faced-a. Definitivno prvi pogled je nešto što koristiš ono samo u nekim ne znam kakvim okolnostima. Ovo je video ludilo, ali kada ga razblažiš i kada ga mešaš sa drugim proizvodima, onda bude super iška. Znači, koristila sam ga sa ovim, čekaj sam da imam, evo ga, ova dva sam koristila, baš dosta. Znači, prvo stavim ovaj, Your Lips But Better, nijansa broj 10, i onda stavim ovaj, onako od prilike na sredinu, malo napravim neki transfer i to bude savršenstvo. Tako da baš je dobar, sviđa mi se, čekaj samo da imam kako je nijansa. Pure Gold, da, 7 ml, odličan. Zatim, ovo mi se nije svidjelo, ovo mi je poslao Golden Rose, ovo sam dobila od njih paket, nije mi se svidjelo, Liquid Glow Highlighter, fora u tome što ti to kad staviš, fantastična je ta nijansa, ali ne sviđa mi se kako se blenda. Ništa nisam mogla da uklopim na to, stalno je bilo, vidio, on je fantastičan, kao body da ostaviš recimo na ramene ili tako nešto, ali na lice ne, neće puderi od gore da se lijepo blendaju, bude onako peči, ne znam, formula ne valja, ali je boja predivna, tako da možeš na body, malo na collarbone, na dekolte ili gdje već voliš da se mažeš, nebitno, tu je okej, ali na lice ne preporučujem vam. Također, ovo mi se uopšte nije dopalo, ovo je Catrice, ovo su njihovi, pa ovo je kao neki korekt, Anti Dark Circle Concealer Retouch, a ovo je Retouch Brightening Concealer. Oba su mi fail, jako su blatnjavi, jako su gusti, jako su debeli, ma kakav malter, ma ovo je, ne znam, stvarno nisam nikako mogla da ih, probala sam, imaš znači ono kad, jel, tako ide proizvod, i ovdje isto, još sam se obradila, pošto je ovaj ovako hiper naranđast, rekao, ajde super, pa da mi pokrije ove moje vene zelene ispod očiju, ali ja, znači, ono, bukvalno ne možeš od gore šta god da staviš, ne da dobiješ kriseve, nego ono, jako debela forma, ne znam kako da kažem, tako da, nažalost, ovo će biti super iška, recimo, za bazu, za senku, ali ovako mi se nije dopalo. Ovo mi se dopalo, mislim da sam ovo pričala
nekom od kad smo se šminkali ili nešto, ili prvi utisak, mislim da sam već rekla, make me brow, eyebrow powder, fill and shape. Sviđa mi se ovo. Sviđa mi se. Nije precizno, to moram da se upozorim. Znači, dobiješ malo, onako kad ga čvrkneš, padne onako koji taj komad tog pudera padne ti na lice ako ne paziš, znači moraš da ga ovako, ali jako je potentna ta boja i taj, evo vidiš kada ga je ovako, tačno se vidi kako je to pudrasto, ali stvarno ti koltuje obrve. Tako da ako imate strpljenje za to, ne znam, meni se sviđa, ja ga imam danas na sebi, mešala sam ga sa ovom olovkom koju ja stalno koristim. Gde je sad? Pidite, boga, evo. Diego de la Palma 18, ne, da. Diego de la Palma 66, da. To je olovka koju ja stalno koristim i ovo od gore, odlična stvar, ne znam, meni se jako dopalo, tako da to je to. Zatim, ovo moram, znači, da, ovo sam stvarno baš dosta koristila. Sećate vi ove moje palete? Ovo je Slick paleta Acid, da, Acid 570. Ja sam ovo, znači, krenula da bušim hiper. Meni se ovo nešto osladilo. U suštini, ove dve boje, znači, ove nisam toliko ni pipala, ali ove dve boje sam koristila baš dosta i koristit ću ih sledeći mesec takođe, mislim, u narodnom periodu. Jako su mi vesele, jako su mi nekako, ono, prolećne, letnje, ne znam, volim te, jako su dobre nijanse. Mislim, ja pričam, nisam očela, čekaj. Ovako, gde ćemo mi to sad da svočamo? Evo ga. Ne znam koliko se vidi. Ovo je definitivno, ovo mi se mnogo više sviđa. Ovo je kao neki duohrom nešto. Ovo je dosta onako mat, pa je pudarasta i nije baš nešto kvalitetna. Ali, koristim te dve nijanse za ispod za oči. To, znači, ja obožavam taj touch of color, pogotovo na proleće. Tako da sam ih koristila u tom fazonu i stvarno su mi onako baš drage. Nekako volim tu paletu, zato što je stara moja paleta, no tako, ne znam, nekako me podsjeti na neke dane i bla bla bla, ne znam, sviđa mi se. Zatim imam da podelim sa vama utiske za ovaj Too Faced Pot of Gold, da se tako zove. Ultra fine face and body, glitter infused with real gold, bla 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 bla. Pure gold, nemam pojma da sam to pročitala, uglavnom, pot of gold. Definitivno, kao što sam vam rekla i u prvim utiscima, mislim da je ovo bila potpuna greška i apsolutno nepotreban proizvod. Skinula sam onaj sifter, pošto mi je jako išao na živce i sada je skroz otvoren ovaj pigment, neću da ga prevrnem. Ovo je nešto što apsolutno možeš i bez toga, kako god, znači ništa specijalno, misliš kao Too Faced pa sad je nešto, ma bez veze, znači apsolutno nepotrebno. Ovo čisto kao kolekcionar pa sad kao eto, imam i to kao deo kolekcije, ali apsolutno nisam vidio ovo. Mislim, predivno je sve, ali imam već 350.000 takvih istih stvari u obliku senke ili tako nešto presovano, tako da u suštini nije neki sad gliter ili nešto fascinantno drugačije da sad kao sam morala to da imam. Tako da definitivno može da se zaobiđe. Zatim, ovdje imam jedan old but gold. Ovo je, znači, ovo bukvalno koristim svaki dan. Što se tiče rumenila, ovo čudo. Kao što sam rekla, ne volim rumenila, nisu mi ono kao ne znam šta, ali ovo mi se sviđa. Zašto? Zato što ima već taj u sebi highlighter i onda on meni i ove obraze ovde, sve on to meni prosvetli i sve highlightuje. Ovo nisam uopšte dirala, ali ovo sam stvarno koristila non stop kao rumenilo. Znači, u pitanju je Slick, znate već, ovo sam vam pokazala, 372 Fair. Ove su nijanse. Ovo je u mojoj kolekciji, imam i jednu svetliju ili tamniju, nemam pojma. Tako da znate da ih obožam i volim to tako neku kajsijastu bojicu, ne znam, meni se to ultra mega sviđa. Zatim, imam ova dva da vam prijavim kao nešto što je totalno bilo fail. U pitanju su Essence Made to Sparkle Highlighting Eye Pen. Obe nijanse sam kupila, samo da vidim koje su. Ovo je 01 i 02. Ovo sam sama kupila, ništa ne valja. Suvo, katastrofa. Koristim isključivo ovako ovdje sad deo nosa. Inače, znači ne možeš ni kao bazu, ni kao highlight, ni totalno onako gusto, peči, nimaju, katastrofa. Kao da ih neko držao na suncu pa su se osušile, takve su. Znači, ovo vam ne preporučujem nikako. I to je to, ne, nije to. Htela sam da vam pokažem još ovu paletu.
Da, i onda je to to. Znači, u pitanju je Life is a Festival, Too Faced, videli ste, ovo smo otvarali, šminkali se, prvi utisci, svočala sam sve. Ja, ne znam, znači ova paleta je definitivno stvorena za vašu gminu. Ono što se meni najviše sviđa jeste, kako se zove, Euphoric, jeste ova Fun on the Sun, jeste Beamin, jeste Mystic Rain. Fascinantne, ali najviše sam koristila Mystic Rain i Euphoric i možete da vidite koliko sam čapala po njima. Sad ću da vam svošnem samo na brzaka, predivne, i kad su suvkaste i kad su mokre, one su fanta, znači ova dva, vidi ovo, čekaj, sad ćemo ovako malo da iskoristimo i drugu ruku, ovo je, pazi ovo, predivnoća, ovo je kao neka zeleno, ljubičasto, lavanda, a ovo druga je neki peach, neko zlato, ne znam, znači neki tripovi ludila. Ja sam oduševljena. Ja nisam još ni krenula da zagrebem u ovu paletu. Ovdje ima toliko divnih nijansi, predivnih, ali ove dve su mi onako prve zapale i, znaš, kad se zalepiš za nešto, pa onda non stop to koristiš. Tako sam ja, divna je ova paleta, divno je pakovanje, sve ono, ako voliš taj neki glowy mermaid look, definitivno je ovo nešto što ti preporučujem, predivno je, stvarno, i kao onaš, ono, kao kolekcionarski item, pakovanje, ma sve je, sve savršenstvo. Tako da, to je to, dragi moje gmine, obožavam vas, nadam se da ste preživjeli ceo ovaj video, sad da se perem od svih ovih svočeva, ali vidi ova, gledaj kako dominira ovaj gold. Brutalna je, brutalna. Ali ova Rihannina stvarno je baš onako za telo, baš onako za taj neki body highlight, nešto na taj fazon. Tako da to je to. Ljubim vas puno, nadam se da ste uživali u ovom videu. To je to, ljubim vas puno, vidimo u sljedećem videu, like, share, subscribe i ostavite mi dole neki lijep komentarčić. Ljubim vas, ćao!